Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tragom zanatskog piva. Emisije za sve ljubitelje piva, ali i one koji će to tek postati, jer pivo ćete zavoliti uz naše priče o našim najboljim zanatskim pivarama. Nalazimo se u Beogradu, tačnije na severozapadnom delu ulaza u Beograd na teritoriji opštine Zemun. Ukoliko idete iz Novog Sada, prolazite kroz Batajnicu i Batajničkim drumom ulazite u Zemun, kao neku uvertiru pred Beogradsku gradsku vrevu. Po jednom usmenom predanju ime Batajnica potiče od francuske reči la bataille, a u prevodu znači bitka. Pored Batajnice prolazi autoput za Novi Sad i važna železnička pruga prema Šidu i Novom Sadu sa jedne i prema Beogradu sa druge strane. Tu je i nadaleko poznati Batajnički drum, gde se nalaze brojni poslovni objekti. E baš u tom delu Beograda nalazi se i pivara Kors. Reč je o pivari koja je osnovana 2015. godine sa ciljem da se potrošačima ponudi kvalitetno pivo koje nije prošlo proces pasterizacije i filtracije. Pozdrav ljudi, evo nas baš u pivari, razgovarimo sa vlasnicima pivare Kors, sa Jurijem i Aleksandrom. Dobar dan, momci. Dobar dan. Što mi se priključite, ja ću popiću pivo bez vas. Dobro došli. Bolje vas našli. Zvuk za početak. Živjeli. Pre svega ono što mislim, uvek pitam svakoga, tako ću i vas. Pivara Kors, kad je nastala, odakle ideja, znam da je Juri tu začetnik toga. Možda bi nam ti mogao nešto više reći o samim početcima. Da, pivara nastala u 15. godine. Iz nekoliko razloga, ajde ovako da kažem. Jedan razlog uopšte nije banalan, nego životan. Imao sam dilemu gdje da živim, da li živim u Srbiji ili vraćamo se kod kuće u Rusiju. Izabrali smo taj, kako se zove, ne znam, tu varijantu. Da, mnogo nelogično. Za nas, možda za Rusiju, to je logičan potez, ostali smo ovdje. Malo toplije. Da, malo toplije jeste, što se toga tiče. A drugi razlog, naravno, to je već malo više banalno. Naravno, sam bio pivopije pre toga, volio pivo. I to poslije prešlo u neka, kako se zove, već nije hobi, nego strast prema pivu, da ajde da probamo da uradimo nešto slično, nešto interesantno. Moje prvo kunje nije bilo 20 litra. Nego odmah hiljadarka. Odmah full. Odmah smo kuvali, ja i moj drugar, moj partner, suosnivač Kors pivare, počeli smo da kuvamo prvo pivo 1. septembra 15. godine. Znači, kad deca krenula u školu, mi smo kuvali pivo. Počeli smo sa lagerom, naravno, zato što ne znam nijednog čovjeka koji nije pio lager, ali da kaže ne voli lager i da nije pio pre toga, to ja, mislim da ne postoje toga. Ali već tada nastao trend za gorki stil piva, kao kažu neki. Ja da kažem da već počeli ljudi traže American Pale Ale i Indian Pale Ale. I mi smo naravno u tom fazom, u tom trendu počeli isto da radim, kako se zove, da kuvam to pivo. Moje prvo je IPA, Indian Pale Ale Kors. Korsar, inače se zove to pivo. Uopšte, u ovom obliku, kako sada izgleda, nastala greška. Greškom, zato što sam poslije sam shvatio da stavio malo više slada. Pa, nije malo, ali nekih 25%. Više nego, da, više nego potrebno. I ispalo pivo sa 7,5% alkohola. I tada sam zavolio skroz ovu ludu priču i za mene, ne znam, Aleksandar, to ne podržava, ali za mene pivo ispod 7% nije to nešto... Sokić. Da. A Rus klasičan, eto. Ako nije 7%, nije pivo. Nije čuno, da, uopšte. Da. Mi smo u 17. godine kuvali kolaboraciju, znači kuvali smo prvo u Srbiji, ajde ovako da kažem, ne volim to da pričam, ali ajde. Što da ne, i treba da hvali svako svoj proizvod. Milkshake IPA, znači to je, zvalo se pivo Ludila, znači pivo bilo skuvano sa trešnjom, znači, i to je bilo baš ono dobro, interesantno pivo koje ima dobre ocene i dalje, tako da
To je bila baš dobra kolaboracija. S kime kolaboracija? S kojom pivarom? Bottle Share. Ja se sećam, Juri, ja smo se tad znali iz nekih drugih relacija, ja kroz neki drugi posao, da. On kroz Kors, naravno. I sećam se, na nekom festivalu je, ne bih da kažem sad opet prvi, ali ne znam da li je Kors napravio prvi Berliner Weiss. Tu negdje smo bili, znači, ali to je bila baš kreativna priča, jer da okiselim to pivo mi smo našli na fakultetu, ovdje u Zemunu na fakultetu, laktobakterije koje, kako da pravilno da kažem, izvađene iz sjeničkog sira. Jasno, da bi ljudi shvatili kako pivo postaje sour, to je možda prvi korak da bi ljudi shvatili. Kad kažemo sour, mislimo kiselo. Da mislimo opet, kiselo tako, pivo. Tako, ne znam. Tako, znači, tako. Nakon ukomljavanja potrebno je jedan dan, da? Da okiseliš sve to. Sa tim bakterijama. Da, i to je baš lijepo pivo ispalo. Mi smo podelili tu turu na dva fermentera. Znači, jedan bio klasični Berliner Weiss bez ničega, drugi fermenter bio sa crvenim grejpom. Ali prije nego što predstavimo sam proizvod, kako ste se snašli u ovoj situaciji sada? Suštinski svi smo u istom buretu, da kažem, trenutno na planeti, ali čini mi se da su generalno uvijek se svede to na kako se ljudi snađu u situaciji u kojoj su se našli. Mogu ja. Naravno. Ne možemo reći da je ova situacija nešto što na što je bilo ko mogao se pripremiti. Veza samih pivara i ugostitelja ili ti da kažemo horeka segmenta je neraskidiva. Uzajamno je jako bliska. Tako da, ok je sad i segment online i dostave, možda nas je ovo i nateralo da svi budemo kreativniji, da razvijemo i te. Absolut. Da ne budemo lenji po tom pitanju. I mi smo se sad angažovali što i proizvodom koji je bliži dostavi i online-u, ali prosto ovo je sigurno jedna neodrživa situacija. Ono što je jako bitno napomenuti vezano za našu filozofiju u pivari samog piva i skladištenja, mi ne mislimo da je mesto kraft pivu na policama u marketima. Ništa loše ne mislimo u marketima i mesto im je tamo ukoliko se dobro skladišti. Dobro, mi smo napravili prvi korak za sačuvanje kvalitete, mi smo našli najbolju ambalažu za naše pivo. Da, limenka ambalaža koju hoćemo plasiramo naš proizvod ljudima, to je ono gdje će dobiti ovo pivo najbolje moguće mogućnosti. Svetski prvaci u ispijanju piva su Kinezi, dok se najviše piva po glavi stanovnika pije u evropskim zemljama. Posljednje istraživanje pokazuju da Česi drže primat u ispijanju piva, a odmah za njima na drugom mestu su Nemci. I Srbija se nalazi među najvećim pivopijama u Evropi. Ali krenimo redom. Česi popiju 143 litra godišnje po glavi stanovnika, a u Nemačkoj se po čoveku godišnje popije 110 litara, dok je godišnja potrošnja u celoj zemlji čak 9 milijardi litara. Interesantno je da se više od polovine te količine popije na čuvenom festivalu tog pića u Minhenu, Oktoberfestu. Treća je Austrija sa 108 litara, četvrta Estonija sa 104, a peta Poljska sa 100 litara. Na šestom mestu se nalazi Irska sa 93 litra, sedmom Rumunija sa 90, osmom Litvanija sa 89, devetom susjedna Hrvatska sa 82, a deseto mesto Belgija sa popijenih 81 litrom godišnje po glavi stanovnika. U Srbiji se svake godine po glavi stanovnika popije 72 litre piva. Najzastupljenije pivo u Srbiji je lager svetlo pivo. Također postoje piva u kojima se koristi pšenica, takozvano pšenična piva, piva sa kinoom, raži, kukuruznom krupicom i druga, sve u zavisnosti od ukusa potrošača. Istraživanja pokazuju da je najpopularnije alkoholno piće u Srbiji pivo, a razlog tome je, kako objašnjava stručna javnost, činjenica da je u materijalnom pogledu najdostupnije, najisplativije i najpraktičnije za potrošače. Ajde sad kad smo tu već kod limenci i tu su na stolu, da li bi nam neko od vas sve jednako nekako predstavio tu neku prvu postavu, neko pivo koje ste ponosni, koje je sad trenutno u ponudi i možda spomenemo neko što ste pravili ranije, a da je onako zanimljivo.
Pilsner, u kome smo krenuli na početku, ćemo probati kasnije, kad se preselimo na, na drugu lokaciju. Da, da, da. O, i tamo ćemo pričati o njemu, okej? Okay? Može. Šta evo, sad ja pijem Crasher, odlično pivo, meni se dopada. Znači, ajde, krenemo od njega. Znači, taj Crasher je skuvan još 18. godine i poslije za, za neka dugačko vrijeme nije kuvan, zato što nisam imao izvor tečnog kvasa. Ovo je pivo kuvam samo sa tečnim kvasom, koje je specijalno za to pivo napravljen, tako da i neću sa nekim drugim kvasom to da radim. Sada jasno, imam izvor tog kvasa u tečnom stanju, tako da to je New England IPA koja je veoma zahmeljena i nije mnogo gorka piva. Treba da podsjeti kao na neki sokić, jer... Sinonimu je Juicy IPA. Da, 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 Juicy IPA, jer kvasac daje, kako se zove, note breskve, Vočkost. Da, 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 vočkost, da. Tu je kvastac glavna faca, znači. Da, da, da. U New Englanda uvijek moraš da očekuješ da je mutan. Eto. Mislim, no, logično, ako pričali za Crasher, onda pričamo za Snow Crasher, znači, to je već Double New IPA sa 8% alkohola, znači razlika je ovdje na 50% veće udjel sirovine, znači slada u kuvanju, da, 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 zbog toga on je jače i igra sa hmeljevima, znači malo drugačije hmeljevo i naravno veće količine u odnosu na Crasher. Šta imamo još tu, što bi izdvojili ljudima? Šta bih smo izdvojili, ovo pivo Slavenski Kalap, znači to je kolaboracija. Mi smo kuvali ovo pivo sa jednom Rusom iz Ljubljane. Čekaj, moram da te prekinem. Stvarno, priča o ovom pivu je specifična, možda smo malo prebrzo došli do njega, ali stvarno šta se desi kad, bukvalno COVID slučaj, šta se desi kad se sretnu dva Rusa koji imaju dve pivare? Naravno da moraju da skuju. Da. Triple IPA. Da, i to je triple IPA, znači sa 9% alkohola. Je li ima neko još... Triple IPA kod nas? Pa ima, ima. Ima, redko je. Nije mnogo, ali rijetko. Za mene, to, za nas ovo pivo da skuvamo, znači, lagano, bez problema uopšte. Znači, mi smo podesili našu opremu toliko da možemo pravimo pivo i 10, i 11, i 12% alkohola, nije problem nikako. Negde između svih ovih New England IPA i Triple IPA bi ja spomenuo Jokera, da. Koji je jedna fenomenalna klasična IPA, ako možemo da kažemo da li postoji nešto što je klasična IPA, ali nekako se i u ukusu pivopija su se neke kategorije iskristalisale. Kad kažeš IPA, šta je ono što očekuješ od piva? Kada bi je sipali u čašu, što možda možemo da uradimo kasnije? Možemo, ja sam pred krajem. Evo, ti si za to, da, da, da. Fenomenalna nahmeljena IPA, 6,5% alkohola u ovoj varijanti, sa ovim predivnim logom koji je dobro opisuje taj duh koji na te pivo tera. O tome bih posebno pričali smo vjerovatno, zato što veoma smo ponosni sa saradnjom sa jednim ruskim, kako to pravilno, slikarom? Dizajner. Ne, on je ilustrator. On je ilustrator, da, sa ilustratorom koji crta ove etikete sve, njegova ruka sve to crtala. Znači ovdje naravno dizajner sve to pregleda da još napravi neku priču od toga, ali baza, ova slika, to je... Nama je slogan pivare Beer Art and Rock'n'Roll, ali Beer Art u nekom ispojenom smislu, ne odvojeno. Da, ne samo vizualni nego je. Umetnost je u limenci, u čaši, ali je umetnost i napraviti dobro pivo. Pa da, znači... Umjetnost je napraviti to što idu u pivo, ali umjetnost je ovo što ga opisuje. Pa ljudi prvo naiđu na to. U suštini svako će vidjeti i sad preko emisije će ugledati vizualni prvi kontakt sa pivom. Ova etiketa Blackfire je nešto što ja kad svaki put vidim se prosto nasmejem. Ne znam da li vi to vidite. Vidjet ćemo u studiju. To je prva njegova etiketa. A koje je to s pivo? Blackfire je Russian Imperial Stout. Hoćeš ti da ga opišeš? Pa mogu. Ima logike. Ima logike, jeste. Znači, ova piva preživjela 4 ili 5 receptura koje sam kreirao. Da, adaptacija. Znači, počeli smo sa 8% alkohola, što je malo na grani za Imperial Stout. I ova piva na 1000 litra je otišla preko pola tone slada. Znači, bukvalno skoro 600 kg slada na 1000 litra. Da, da, da. Pivarci shvate o čemu pričamo.
буквально карамельный сироп. Значи, шечерный сироп, только густо пиво, сырное. 8 верст слада. Да, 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 8 верст слада. То есть один от, jedno od mojih omiljenih piva, ajde ovako da kažem. Pa to je pivno koje smo posebno pomoći. Na etiketi je koju ćete, ako možete prikažete u emisiji, inspiracija za etiketu je Leonid Brežnjev, bivši sekretar Komunističke partije, koji je jedan od retkih ljudi koji ima pristup ovom crvenom dugmetu u vreme pogrešno. Kad nije trebalo. Pa da, ali ti 10,5% moraš da sam sebi skontrolišiš. Da, u stvari vi ste tu stavili odgovornost na ljude koji piju pivo da znaju s čim imaju posla. Ovde baš takav tekst. Ne pritiskaj dugme. Ne pritiskaj dugme. Ova piva nisu sva piva koju imamo. Naravno, da, naravno da ste napravili. Ovo imamo i dva divna piva koje tek čekaju etiketu. Čekaju svoju novu etiketu. Da, mislim, dočekali su ovdje i čekaju da zalepe. To su Grizzly, naš American Pale Ale, predivan, pitki i vrlo popularan među pivopijama, i Korsar, o kome Juri pričao već, o kome smo posvetili neku onu originalnu priču, kako je nastala IPA i neki malo stariji recept. Ali sem ovih piva, ono po čemu je Kors poznat, kada neko ko voli našu pivaru, generalno pivo, jedna od prvih asocijacija je Cassiopeia, New England IPA, znači to je ona priča o Crasheru, u kojoj je dodata i sveža kajsija u kuvanju. Da, da, da. To sad nemamo, ali trenutno nemamo sveže kajsije. Jasno, da. Naravno, jagodinka. Jagodinka također, da. Zanimljiva etiketa. Koja ima zanimljivu etiketu, za koju smo dobili dosta... Reakcije. Reakcije, bravo, da, reakcije. I pozitivnih, i više pozitivnih. Tako da... Залудили, нема овде како се зове лименки, наравно, але веќе сме измислили лудила 2, лудила 3. Так, тоа ќе биде тоа веќе стварно лудила. Супер. Ајде да пробам тог джокера, пре него што одемо и да најавим тоа, значи сега ќемо се пребацити у Ганеш Паб и да наставимо таму причу. Ајде. Док ти сипаш ми пиво. Ајде, да уживамо. I evo, stigli smo na Dorćol, u Gunners Pub, idemo da probamo dobra Kors piva. Stigli smo u pub, evo nas u Gunnersu, mogu slobodno reći, jedan od kultnih beogradskih pubova. Reci mi, živeli. Živeli, živeli. Aleksandre, ti si vlasnik, ne znam, suvlasnik, ti ćeš najbolje reći. Kako je priča iza puba, odnosno kako je krenulo to, negde se podudara datum otvaranja sa pivarom, što je nevezano, ali u suštini u to vreme, jel da? Pa dobro, koji mesec ranije, mi smo početkom 2015. otvorili lokal, evo sad će uskoro biti 6 godina. U to vreme scena bila na samom početku, moram spomenuti lokale koji su stariji od nas, to je bila pivopija u Zemunu, samo pivo i Miners u to vreme. I to je to, u to vreme postala scena. I neki koncept ovog lokala kada smo otvarali je bio da ga posvetimo potpuno promociji i entuzijazmu prema, da kažemo, hedonizmu prema craft pivu, ali i nekoj alternativnoj rock muzici i toj atmosferi koja je falila gradu. I moram da budem iskren, kad smo otvarali lokal, svi su mi rekli kao, ma daj, kao, šta gura, šta tvoja zanatska piva, nemaš domaću muziku, nemate sport, da, u ovom lokalu nema sporta, nema domaće muzike, nema svirki, nema ni hrane, i koncept je 16 točenih piva koje se čuvaju na uslovima na kakvim treba da se čuvaju, dakle u komori, 16 točenih piva, dobra atmosfera, dobra usluga, to je to. Jasno, pazi, u suštini to što si spomenuo,
taj deo, nadam se da će da raste, odnosno ta neka kultura, kraft ugostitelja. Se ima dosta dobrih kraft pivara, ali negde ja lično vidim prostor da se ljudi ugledaju na vas. Očigledno si ti utabao neki put kako nešto treba se radi, iako nisi imao podršku. Okej, znaš kako, mi smo potpuno samostalni ovde, vlasnici smo cijele opreme, nikom ništa ne uslovljavamo, ne dozvoljavamo niko ni nas da uslovljava. To je neki koncept u koji verujemo da je, da je pošten sa svih strana. Pre šest godina kad smo otvarali, to je stvarno bilo teško. Ja se sećam sreće da smo imali entuzijazam, nas trojica koji smo otvorili u lokalu. Mi smo bukvalno svako večer bili u lokalu. U to vreme nuditi nekom nešto nahmeljeno i nešto drugačije, po malo skupljoj cijeni, nije bilo toliko jednostavno. Bezahvalno. I ja se sećam, vidim, bukvalno prve dve godine sam svako večer bio u lokalu i nudio ljudima, je probaj, omiriši, oseti. Sad je pivo u zadnju godinu dana, što se tiče ugostiteljstva, da pričam malo i kritički o toj strani, doživjelo neku ekspanziju koju su primetili neki ljudi koji nisu dovoljno entuzijastični po pitanju piva i ispratili su to neki na bolji način, neki na potpuno pogrešan način. Tako da, nije koncept lokala sa puno piva tako što si stavio 20 točilica i nakačio ih i malo ipak zahteva više ljubavi. Apsolutno, da, i truda, odnosno način na koji se to čuva i prezentuje da, je ključan. Ali evo ove lokale koje sam spomenuo, njih zaista treba uvek spomenuti. Jasno. Treba i neke pivare spomenuti kao najzaslužnije za prodor na scenu, znaš. Uvek treba biti otvoren i skinuti kapu kabinetu koji je započeo revoluciju ovde. Apsolutno, slažem se. Treba skinuti kapu i samu pivu koja je takođe iz ugla ugostiteljstva prvi pokrenuo tu malo ovako, da kažemo, ozbiljniju stranu. Mi smo se tu u par meseci priključili. Treba biti iskren. A reci mi, hteo bih da spomenem tu neku tvoju povezanost sa Beer Festom, koji isto ima neku ulogu ja sam, na primjer, tamo prvi put negde vidio nekom većem događaju da ima craft beer. Ti si tamo bio direktor marketinga, jel da? Pa, ispravit ćeš do to. Do ove godine kada nije bilo Beer Festa, zadnje dve sam bio direktor marketinga, pre toga direktor digitalnog marketinga, dugo sam godina bio deo Beer Festa, ali svakako da je i moj entuzijazam i razumevanje ljudi koji su u to vreme bili vlasnici festivala da isprate craft scenu dovelo do toga da smo pre 4 godine na Beer Festu napravili prvu veliku craft zonu i da smo masovnim posetiocima približili prosto te ove nove trendove u to vreme za Beer Fest revolucionu. Jasno, jasno. Julija, reci mi, kako je to u Moskvi, odnosno u Rusiji? Da li je tamo veći procenat tržišta uzima kraft pivo u odnosu na tipa naš tržišta? Pa, nemam ja podatka baš ono tačnih koji bih mogao da uporedim koliko industriji, koliko kraft lokala, ali, na primjer, jedan od suvlasnika Gunnersa bio pre godinu dana u Moskvi i tražao od mene, Juri, pošalje mene adrese, kraft jama, kraft lokale, pubove, gde mogu da dođu. I sam nabrojil mnogo u Moskvi lokala koje treba da dođe i da proba. Naprimjer, moji prijatelji iz Bottle Share isto imaju svoj brew pub, gde prodaju baš ono lepo, kako se zove, lepo koncipiran sa njihovim stilom, gde veliki izbor piva, to sam bila rekomendacija da dođeš tamo. Ništa, momci, hvala vam svako na razgovoru. Ja ne bih sada dužim ovde priču, ali bih volio da dođemo i da napravimo epizodu. E, ostali smo dužni samo na kratko za Rock'n'Roll Star, ovaj koji pijemo. Da. Pilsen, to smo probali smo iz fermentora. Da. Nedovršen. Da. To je pivo koje je jedan stvarno old school gorki pilsner koji smo napravili u korsu za Gunners i za sad je trenutno samo ovde na točenju, uskoro u limenkama i za šire. Ja bih preporučio da dođe da provio pravi pilsner. Živeli ljudi, hvala na razgovoru svakako. Nadam se će biti prilike da uradimo nešto novo kad bude nekih promjena u biznisu i nekog napredovanja. Ljudi, hvala što ste bili još jednom sa nama. Vidimo se u nekom novom gradu, nekoj novoj pivani. Živeli.